Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip. Ovo je kao vlog o tome kako Maroš i ja snimamo ove stvari. Iako smo već napravili nekoliko takvih, ali nema veze. Nema veze. Idemo da snimamo ovaj jedan zanimljiv video i ja prvo moram da svratim nešto do moje pokojne televizije, do moje bivše televizije, da nešto odradim i onda idem kod popa Maroša. Da zajedno snimimo neki klip, da zajedno snimimo neki video. To će biti video o nekim korisnim stvarima. To naravno sve ako ikad prođem ovo gožvo. Kupirao sam nedavno da u stvari ne snimam dovoljno vlogova, odnosno krenuli smo prvo sa vlogovima, pa drž ne daj. Držbu na glavu, u stvari to je ono što ovi ljudi najviše vole. Tako da, ponovo će se vlogovati, o da. Da ne kažem. Vlogovat ćemo još. To je vrućina. Okej, imam 7 minuta, stigrem do Maroša. Bilo bi dobro da uspem da stignem 7 minuta, jer on baš pizdi kad se kasni. Što je u redu potpuno. Ja sam inače pola čovjek, pola kašnjenja. To nije baš lepo, ali dobro, šta se radi. Pokušat ću da se promenim. Right. Confession to make. Mislio sam da vlogujem u kameru, a zapravo sam ostio na timelapse-u, tako da ovaj deo kad se penjem kod Nemanje, nemamo. Ali nema veze. Rekao sam da kasnim samo 15 minuta kako je Nemanje na auto bitno manje od moga. To su one najvažnije stvari. I negdje u tom timelapse-u se vidi da je Nemanja nag, gore. Što ne znači da mi tako uvek snimamo. Ovo, to je odgovor na ono pitanje, jeste... To je odgovor na ono pitanje, jeste gej? Kad dolazi na snimanje, on me sačeka polo devet, da. Ovo, samo ja ti razrađujem tu priču. Ovo, da, trenutno se evo pravi setup, evo ga svetlo. Evo ga svetlo. Evo ga stativ, ono tamo je naked, naked Maroš. Ovo, uskoro snimamo jedan video. I tako, napolje 30 stepeni, ti nisi izlazio od jutros, nisi? Jesam, yes, dva. Jesi? A, dobro, znači, izlazio si dva puta, znači 7 puta si se tuširao. Da. To je to. I 3 puta sam bio go. I 3 puta si bio go, odlično. Pa i u ovom videu. E, nek si se u mene stavio sada. Okej. Okay. Bilo mi je vrući. Da, da, tako svi kažu, pa bilo mi je vrući. Pa znaš se za tog čekanja tebe. To je tačno. Pa dobro, šta kasnije, samo 15 minuta, u redu je? To je okej. Okay. I'm getting better. I'm getting good at this. Što bi rekli u MTV Cribs, and this is where the magic happens. Ovo je Necino carstvo. Ono knjiga. Ovo je Neca. Reci ljudima, šta ćemo da snimamo sada? Challenge. Da, bit će challenge. Dobro, u stvari, by the time ovo se pojavi na našem kanalu, taj challenge već gotov. Valjda ste nešto štampali. Možda i niste. One ring to rule them all. Nemanja Saruman Maroš. Pošto ćemo da snimamo na stolu, treba sto obrisati jer se sve vidi od svetla. Maksimović Klin, novo preduzeće na tržištu održavanja vaše kuće, vaše kuće. Imamo i lepak, sad nam treba samo kesa. Evo je kesa. Evo je kesa. Eno je tamo kesa. Eno je kesa. Čekaj, to je neki kao šta, premazni, a?
Neki naravno fotopapir, da se zove Creative Park. Creative Park. Mat fotopapir. Sigurno da je ovo mata, nije. Mate? Fotopapir. Jao, što će da bude zanimljivo? Nemanja je sad pustio da se štampa. To što treba da se štampa, pa mi rekao da ćutim, jer radimo tonski. E, sad se vidiš. Sam Romalen Učeva Pumara sa se Ančela. Ovo ukinuo ovaj beauty filter, jesam. Dobar dan. Ovaj, šta sam upravo shvatio, pošto nam je challenge, ovaj, mento su to već videli na našem kanalu, ali challenge mi je da napravimo te dve mačke. Belu i crnu, i ovaj, shvatio sam, pošto to smo već videli u ranijim klipovima, kad se pravi onaj projektor, nemalje imate male umetničke sitne prstiće, on to može da zalepi, da... Ja nikad nisam bio dobro. Ukapirao sam da će zapravo moja mačka će da izgleda kao zgažena. Ono što bih naglasio, to je da se Nemanji sviđa kako je podesio svetlo. Nije istina. To nije istina. Kako si rekao malo pre? Da svetlo je B. Tako. Ok. Stvarno lepo svetlo vidi. Jesi fokusirao maturi? Ti si je kolega, jebate. Ja bih stvari trebao budem blogerka, ono nešto šta kao ovaj protiv masne kože i to. Na fu počelo to vlogu. Znam, da nije testa koža, brate, ne masna koža. Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip. Ovo je drugi dan. Neca i ja nismo mogli da juče završimo snimanje jer je bilo baš kompleksno, pa ćemo danas da nastavimo. Pažno da je čuperak tu! Tuko za taj silent. Ovaj šeš iz pekare. Ma čuješ? Jako je malo. Pa to je zato što je ovaj moj bluetooth ne valja, jer je kineski. Čekaj, isključim bluetooth. A sad? A sad te čujem. Silent. Ništa, poslao si mi poruku gde si rođeni, onda te ja zovem i zvoni pola minuta, jer je tebi telefon uvek na silentu, samo to kažem. Da sam ti mama, ja bi te tuko. Ovej, reci ti meni, ovej, još nešto iz pekare? Pa evo, ja sam sad na Maraševom bulevaru, tako da mogu da odem do one Lulu, ili kako ti se zove ono tamo, pa ti uzem nešto. Nisam ni ja doručkovao. Nešto laganije. Na primjer. 300 s mesom. Pa nemam pojma, se kuri to nemam šta. Nemam pojma, šta ti se jede, evo. Dobro, to otko znam, znači ne znam što imaju realno, ne jede mi se ništa specijalno iz pekare, oni nemaju neke, recimo, krosane, može burek sa sirom, otko znam. Znači laganije, dobro, burek sa sirom, či jogurt. Hoćeš i jogurt? Može. We got it. Ajmo. Vidimo se uskoro, mili. Ćao. Ćao. Ko se usro moje gaće? Kako divno mesto da je, ajde da snimimo nešto. Na Novom mostu. Bakao. Gle, gle, ajde da snimimo nešto dva. Šta snimate, momčići? Evo je, tu je
Pa tu je Zilba. Ja sam mu govorio, samo nek je sigurno. Samo nek je sigurno. Mogu bi što li stavim načun za sunce, zato što sam ja onaj tip što je bio kod Kesića. Jao! Inače to se dešava, to nisam nigde rekao još. Ovaj... džaba, ja radim ovaj... u medijima već 10 godina. Dok nisam bio kod Kesića, niko mi nije poznao. Znači, samo da pozdravim Kesu, da pozdravim Zokija, znači... ali ovo klinci neki koji nisu gledali televiziju... dok je Čiča radio, su svi upozorili, matori kod Kesića, razumio, bazi gozgu, bap, i slikaju se sa mnom. Tako da hvala Kesiću što me probio. E pa da ne bi bio krmeljiv ove što je bio kod Kesića, evo da mi stavimo naočare, pa sam imao da kao kupimo neci. Ćao, dobro dan, može vam burek sir zaponeti? Of course. Of course, i ovaj... ja nemam pojma. Ili, ajde isto burek, samo meso. Burek meso, burek sir i 2 eura. Flašice. Što? Toliko krasane daj. Daj čoko krasane iz Plarija. Hvala. Sad kada je rekla čoko krasane, sjetio sam se, nisam pročitao nešto za play. Čoko smaki. To će rešimo. Sad je pokazana vežba kako sakriti Marošev auto. On je Marošev auto, ovde. To nije Marošev auto, ali on je tamo Marošev auto. Sada ćemo ga sakrimo. See, there's no Maroš car anymore. Pa idu, je stigao neki kurir, garantujem da je nešto za Maroš, pošto je paket. Imaćemo i neki unboxing, jebote. Šta je fora? Automobil je sjajno mesto za snimanje ofova. Što je ovdje sve pogore? Vidiš od... velika šoferka. Elem, automobil je sjajno mesto za snimanje ofova. Samo da... da. Samo ako ste u tihom okruženju. I zato što jako dobro izoluje buku, s tim što ima dosta paralelnih površina. Pa... možda se desi da ima malo nekog reverba, odnosno malo da zvoni, što bi rekli. Ali ajde vidimo kako će to da izgleda. Znači, trenutno smo u kolima, burek sa sirom, burek sa mesom i ja, i snimamo off. Odem ja tako jednom na tezgu u Ivanjicu. A klijentu hitno trebao neki izmenjeni off. Gledam niz ulicu. Vidim da postoji radio Javor. I padne mi na pamet kako ću da uđem tamo, čao, ja sam onaj s televizije, vaš kolega, i sa radija, samo da snimim jedan off. Međutim, primetim da na 5 metara od mene stoji S klasa. U mog druga Milovana i kaže, Milovan, jel može ključ? I on kaže, može. I ja uđem u S klasu i snimim off. To je bio jedan od najskupih offova. Jer ipak sniman je u S klasi. E, se upalimo ovo čudo. And we are recording. Čekaj, bolam, pa ćeš mi telefoni, a jedan snima, brate. Da vidimo šta je rekao direktor. Playlistu sa Nemanjom donosi vam Čoko Smoki. Playlistu sa Nemanjom donosi vam Čoko Smoki. Pa će čujemo kako zvuči. Playlistu sa Nemanjom donosi vam Čoko Smoki. Snimanje ofova automobilu donosi vam Miloš Maksimović. Na prvoj. Imate pravo dva da poveđete da li bi je za njega paket. A gladno dece u Etiopiji, prosječna plata u Srbiji, šta smo dobili? Dečak! It's a boy! Si opet naručio nešto o sebi? Da. Okej. Kaži nešto za naš vlog. Rekao sam biti sve za svoj, hvala. Umri. Ne, brate, ne.
nego Maroš Nemanja čovjek, kolekcionar nepotrebnih stvari. Skupih, ali nepotrebnih. A ko je ovo? A to je neki pop. Kupio sam sebe, znači. Da, pa kažem ja. Da. Okej. Okay. Sa prošlom frizurom, Nemanja Maroš. Pazi na moju kameru samo. Ma boli me, bre, za tvoju kameru. Vidi, stvarno ti, čovječe. Možda ovaj projekat ne bude postojao tada. Možda se to nikada ne desi. Ali ako jednog dana budemo imali malog Maroša, ne on i ja mislim, nego malog Nemanju, I'm so gonna come here and I'm so gonna tape, kad bude mali Maroš počeo da mu lomi sve ovo i kad bude shvatio da sve ovo što je bacao pare uzalud, da to ništa nema veze i da je potpuno nepotrebno i da pitaćete mladost gde ti je bila starost. Ne, pitaćete starost da ti je bio pasoš. Ovo, pitaćete... To je čuvena, nisam to ja izmislio, ali dobro fora. Pitaćete starost šta ti je bilo, maturi. Čekaj. Unboxing, burek. Ćemo izvršiti weekend, dobro. Nisam duš bolju iskazao. Robin! Robin, motherfucker! Aj, pa se neki. Štajnjer? Sijepo sam ti kazaš. Ma nije. Neki, ova maska ti je kurac. Znaš, ko nogom, a potpisat ću da si ti montirao. Za sve vas koji niste znali, mnogo montirane klipove mogu ja to sam, koje sam ja montirao, a su neki od njih, nema ih mnogo, su objavljeni na našem kanalu. Šta je onda radio moj drugar? Pogađite. Išao je, brate, po YouTube-u i tamo, gde god sam stavio na naš potpis ispod klipa Noir, Multimedia, produkcija o Nemanja Maroš, promenio je, brate, sam ja montirao. Pa brate, si montirao? Oh, epitaf, naš, da ne bude kao vi kako je montirao, kao kreten, naš, svako neko pogleda to, jebi ga. Nije mi ti autorska prava, brate, mora se priznat taj tvoj trud. Da, odnosno da ti uradiš disclaimer da nisi ti tako montirao. Jeli, by the way... Znaš kako posmatraš, ti im si ciliš da posmatraš tako i to je to. Dobro, okej. Okay. Ti si u stvari meni priznao... By the way, šta? Ti si meni u stvari dao taj, priznao si mi ne, da sam joj to gledao. Ne, pre toga si pitam kako jedeš tako burek sa bradom, ali... Mislim, inače... Peške. Pa ne tako do duše, ali da. A supa? Je li sa bradom? A to je tvoje, a nema veze. Šta, nije naš... Blurovat ću ga, bre. Blurovat ću ga ovako nateklog. Okej. Okay. Šta se ovo za gej doručak, jel? Sve gej u ovom projektu, što ne bi bio i doručak. Ta-da! E, sad je trenutak gdje sečemo ovo za play. Vidimo kako je ispalo. Kutija za čuvanje snimača. A u njoj... deo moje televizijske istorije. Naime, kad radite na televiziji, znate one žice, ono što imaju voditelji preko uši, to se zove in-ear komunikacija, to je da biste čuli režiju, odnosno da vam kaže urednik, reditelj, imamo novu vest, ne, čujete uopšte brojanje 30, 20, 10 sekundi do vas i onda je jako važno da ovu sisicu ovaj, za uvo imate da vam bude po meri, da ne bude prevelika ili premala i onda se u to stavi plastika jedna i onda čuješ i stavite komunikaciju tu, taj uređaj na leđi, onda... Playlistu sa Nemanjom, do playlistu sa Nemanjom, playlistu sa Nemanjom, do playlistu sa Nemanjom. Završili smo snimanje, nadam se ćete to već vidjeti na YouTube-ovima i na internetu, challenge propo. Tu se nalazi telo ove mačke. Aj.
kept it simple, so I met this little police car from the Japan. Ovaj, i tako to izgleda, taj dan sa snimanjem, ja dođem na vreme. Ponekad nahranim... Kat! Ponekad nahranim Necu. Ovaj, i napravimo čitav ovde ovaj džumbus, ali umemo to nekad i da počistimo. Mnogo mi prije što snimamo kod Nece. Zato što on to počisti. Zato što Neca to počisti. Ovaj, i tako. Kad pogleda čovjek, jesmo jeli? Jesmo. Smo se zabavili, jesmo. Jesmo se umazali lepkom, jesmo. Jesu svi prsti tu? Jesu. Ok, znači nismo ih isekli. Pet piva za momke iz pilane. I to je prilike to. Samo da pomozim našeg malog sound Miša i to je prilike kraj ovog vloga. Valjda će biti zanimljiv. Srbim, ne mora bude zanimljiv. To je taj reality moment, Nemanja, ali tako? Da. To je taj reality moment, dakle... Bez fejkovanja, evo kako je to bilo. Kad smo mi nešto snimali. Kaži čao, Nemanja. Ćao! Ajde, kaži čao. Čao, Nemanja. Ćao. Nemanja. Kaži čao, Nemanja. Ne, kaži čao, Nemanja. Ćao, Nemanja.